ja nemam kud ni stvari, ni slike, ni knjige, moje fotografije, filmovi. To su sve stvari koje su vredne, koje ne mogu da budu smeštene bilo gde. Imao sam svoj stan, imao sam svoj život, imao sam svoj auto i gospodin čovjek. Ja sam Vera Munjas. Za one koji me ne znaju, želim da kažem da se bavim slikarstvom više od 25 godina. Izlagala sam u svim krajevima naše zemlje i van naše zemlje. Grupne izložbe, samostalne izložbe. Učesnik sam mnogih kolonija likovnih, humanitarnih i svih drugih. U ovome stanu gde se sad nalazimo, gde vidite te slike, to je moj mali atelje, to mi je stan, to mi je spavaća soba, sve mi je tu, i radionice i atelje. To su 32 kvadrata u kome ja živim već 25 godina. Dobila sam god firme u kojoj sam radila, Narodna apoteka iz Vrnjačke Banje. Međutim, sticajem okolnosti, izgleda po svoj prilici da ću se naći na ulici sa svojih 32 godine radnog staža koje sam provela u Vrnjačkoj Banji, ceo svoj vek provela, i na kraju svog radnog veka ja ću ostati na ulici. Ustanova koja protiv mene pokrenula postupak je apotekarska ustanova iz Kraljeva, kojoj je taj stan pripao posle nekoliko integracija i želi da dođe do stana u koji ništa nije uložila. Najviše se tu zalagala Živana Jovanović, koja je bila ta direktor te apotekarske ustanove. Citiram. Iz Republičkog fonda zdravstva izdvojeno je 1.100.000 dinara za kupovinu stana Živani Jovanović, direktoru farmaceutske komore, iako ta asocijacija nema nikakve veze sa ovim fondom. Za te pare moglo je da se izvrši 40-ak operacija na srcu, a trenutno 350-oro dece čeka na tu operaciju u Institutu za majku i dete, naglasio je dr. Dragan Arsić. Zbog svega ovoga upućujemo apel da se ova odluka poništi i sredstva upute Institutu za majku i dete, naglasio je dr. Arsić. Opština se zainteresovala kako bi se taj postupak mogao da obnovi. I tražili smo od Vrhovnog suda da se postupak obnovi. Međutim, kako u pravosuđu još nije došlo do nikakve promene, taj predmet sa Vrhovnog suda vraćen je ponovo prvostepenom sudu, odnosno sudiji koji je i vodio taj spor predsjedniku suda Božidaru Vujičiću, koji treba sad da donese odluku o obnovi postupka. Što znači? Kadija ti sudi, kadija te tuži. Iskreno mi je žao zbog svega ovo što se desilo našoj sugrađanki gospođi Veri Munjas.
da ne ulazim u detalje što zbog čega je to tako, to je posebno i da tako kažem, mene pogađa kao čovjeka jer sam ja bio učesnik u svim tim događanjima, kao pomoćnik direktora Doma zdravlja koji je i poveo neku akciju da se taj stan otkupi. Moja greška što tato nisam uradila, da sam ga tad otkupila. Međutim, zbog organizacije službe apoteka je prešla u Kraljevo, izvoli se kao posebna samostalna ustanova, epilog je poznat i stvarno ostaje mi samo da kažem da to možda nije trebalo da se završi na takav način, međutim stvar je kod pravosudnih organa i svih onih koji će taj problem da reše, nadam se, na pravdi, da kažem, zakona i Boga. Ali, nažalost, izlaza nema. Ne znam šta više da kažem u ovakvom trenutku. To je stvarno žalostno. Sve sam pokušala, obraćala sam se svim mogućim institucijama. Svugde sam se obraćala. Evo sad, ne bi trebalo da plačem, ali ja ne mogu. Strašno mrzim kad ne mogu da govorim, a da dostojanstveno kažem sve što imam da kažem dostojanstveno, ali ne mogu. Ne mogu, jer to je, toliko vremena je prošlo u tim mukama, u tom suđenju, u tom haosu, da čovjek izgubi živce, da stvarno, ja kažem, nekad pomislim da ljudi koji izvrše nekad neko krivično delo, ja ih čak nekad i razumem. Sad kad sam došla u takvu situaciju, ja kažem, pa možda su stvarno došli u neku situaciju, pojedini ljudi, da dođu nekad u neku situaciju da stvarno nema drugog rešenja. Ne postoji drugo rešenje. Ili da idem na robiju, bar me tamo neće niko iseliti. Imam krov nad glavom, pa i tamo mogu da se bavim slikarstvom. Ono što je posebno interesantno, to je ličnost Vere Munjes, koja je u Vrnjačkoj Banji poznata i kao umetnik slikar. I znam da ima dosta tih slika koje su, tako kažem, i velike vrednosti i da pored tog njenog ličnog stradanja kao žene koja je posle 35 godina morala da napusti stan, ostalo je i veliko tako pitanje kako zbrinuti sve te umetničke vrednosti. Ja stvarno sam u takvoj situaciji, moja firma je propala, sad idem u penziju, nemam od čega da živim, socijalni sam slučaj. Moja Vrnjačka Banja opština je pokušala koliko je mogla da mi pomogne oko toga, međutim smeštaj za moje stvari, ne za stan, nego za stvari čak nema opština da mi pomogne, da smestim stvari. Nalazim se u goroj sam situaciji nego bilo koja izbeglica koja je došla iz druge države. Ja se nalazim u goroj situaciji. Došao, razumeš, čovjek tu koji održava spomen park, vidio me sa decu, sa sitnu decu, ja sam prvi došao ovdje. I on mi otvorio, to je taj javni WC, doduše on je bio čist. Ja sam tu spao 4 dana, sam tu sedeo, ovdje 4 dana. Dože je jedan, ovdje prođe, kaže, šta ćete bre, kaže, tu u WC. Ako tešemo, a doduše ja nisam ni znao da je ovo vamo. Ne, ne ide ovako, je bilo majko. Uze jedan kamen tu, pa raz... Sramota za našeg predsjednika Slobu. Uži, kaže, unutra, kaže, šta se... Za Slobu je ovo sramota. On neka dođe, njegova žena Mira neka živi ovdje. Osta, bre, polako. Sloba i Mira neka dođe, neka živi. Kako to pričaš, bro? Ali, ovo mislim da nisam zaslužio. Bio sam na granici, išla je krv dole, po kolene. I zašto sam se borio? Za koga sam se borio? Za nikoga. Za nikoga. Evo, na šta spava. Ja mislim da je sramota prvo za Slobu. Pa za ostale. Bolje mi je da idem kod Clintona, bolje će me pridržava on nego naš predsjednik Slobo. Jebem li mu familiju. Do Slobo. Evo, unutra da vidim. Ovo je ništa. Ovo je sve, bate. Ovo je ništa, bate. Unutra da uđeš da vidiš šta je. Evo, gledaj, evo ga već. Gledaj. Gledajte već šta je. Gledaj. Evo kupatilo ko vajagi. Evo, odavljim ti, evo da, evo. Gledaj, to je zatrpan kanal. Kako mi da ga otvorimo?
da postane onaj konzalet, pa uđe ispod to da pore. Evo vam unutra, uđite, gledaj. Gledaj šta je da. Gledaj. Ko je kriv? Foteljaši, pička i matri. Oni su krivi, oni se bore za svoju fotelju, sino maši neka gine. A majkim ga nabijem, pičku, ja da se pitam, prvo skidam foteljaše, foteljaše skini, ne diraj sirotinu, neka živi. Foteljaše skini, pičku, majkim. Oni neka igraju. Ili ja, znaš šta, može još jedno. I ja bih rekao, ako nema ništa ovde, makar neka organiziju, neka našalju za inostranstvo. Ako nema ništa, neka našalju za inostranstvo. Jedan autobus i inostranstvo i vodi. Moje dostojanstvo neće mi dozvoliti da kao prosjak sedim na ulici. Neće mi dozvoliti. Meni prostoji samo još jedno, ja sam to i htjela već da uradim, da zapalim stan ili nešto drugo da uradim, jer za mene ne postoji drugo rešenje. Verujem, cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude, vi barem imate posla, jer čud je čud, a sud je sud. Šta mislite da ode sve da razumiješ? Nemoj vara da palim, molim te, vera! Verujem, cenjena glava, da si ti učio pravo, da svakom sudiš pošteno, jer čast je čast, a vlast je vlast. Vera, hoćeš i da izađeš, da daš ključeve, da ih ne sme stvar. Ako nećeš, morećemo da probijemo, Vera. Kako baci, ona neće živa, vi znate da. Zna, neće sigurno, ona će da se upače. 100%. Sada, jo, bolje nek se sklone, neka posle nađu, negde nek je tamo rade što znadu, samo nemoj ovdje da prave čuda. Jo, ljudi, imajte razumevanje. Traži odlaganje od Boža, ne smije mi. Traži odlaganje od Boža, ne smije mi. Ste normalni. Traži odlaganje. Hoću da ga smene. Treba da ga smene. Slušaj, ovdje policija i ostavi tu sve. Znam. Ona nema nikoga. Nemoj da mešate se. Pa kako nemoj? Potiče moj stan, bre. Hoće da mi plati. Kako neće? Vi nećete doći onda da mi date 110.000 maraka za ovaj stan. Šta je vama, bre? Ja štitim svoj stan, štitim. Ona nema nikog, nju mnogo briga. Nema deteta, nema muža, nema kučeta, nema mačeta. Šta nju briga? A vi ljudi što će da ginete, što imate svi decu kao što imam i ja i svi. Tvoja sina na jednu ženu. Zapamtite! Ovo je vrate koje bolje. Meni ga se dvoje god stana. Zapamtite! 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 Ona nema nikada! Daj to! Pusti dole! Nešto mnogo će biti. Neka! Ja bih te zamolio da ovo ne pušteš mene na policiju. Ako može. Može na policiju.
Uđite samo da vidite koliko stvari ima i šta. Šta ima? I knjige, i stvari, i slike, i sve. I sad će da mi izbace na ulicu ovde, da mi slike stoje. Tak šta, ni stvari neće da ti bude u bezbednosti. Mora da brineš sam o njima. Da budu izbačene ovde, u hodnik i dole u hodnik. Milane, ti možeš to da uradiš da mi se sam... Jesi mi rekao da će mi se samo bravo za meni? Jesi mi rekao? Trebalo onda. Sad si mi rekao da će se samo brava za meni. Ja nemam gde te stvari, to su umetničke vrednosti, da li si normalan? Molim te, zovi ga još jedan. Molim te ko Boga. Pozovi ga ti. Ne mogu, ja nemam telefon, nemam čak ni telefon. Milane, ide u ovo što ću učiti, ideš, pozovi, stvarno, ne vredi, ne rane, stvarno, Milane, zovi ga još jedan, da ga ja ga molim da mi umetničke stvari ostavi. Gdje ovaj izopotek? Se čuo ti ponovo se Bože, ne? Sam sam ovo. I šta kažeš da ide tako? Ma da, može. Čekaj, gdje ovaj izopotek? Može, sve može. Gdje mi je poverila da je, šta je? Slušaj, sve može, Milane, kad se hoće. Promenite bravo, jesi mi rekao da će da se promeni bravo. Nemoj samo da gdje da. Neću, ma mi smo prijatelji, mi se poznajemo, mi smo drugari stari. Ja ništa protiv njega nemam, on vrši svoju dobro. A to jedino ako on tebe posluša, mene neće da budu vrši. Molim te, Milane, ti to možeš da uradiš. Ti se znaš sa njim dobro. Hoćeš da ti ustavim kontakt s njim? Ajde dođi odi na telefon. Daj mi, molim te, kaži mi broj. Ajde sa mnom, molim te. Čekaj, ću vidjeti policajac dobro. Ja ne znam. O, predsjednik mi treba. Halo, evo Vera, pored telefona, hoće da čuje vas. Halo? Božo, može li se samo brava zameniti? Ja toliko imam umetničkih vrednosti. Slika, sačekajte da vam kažem. Sačekajte. Imam toliko slika, umetničkih vrednosti, ja sa slikarstvom, barem fotografijom, imam svega vrednoga knjige i to ne može. Samo da zamenite bravu, opština mi je obećala potkrovlje neko da će mi naći. Pa prvo, Božo, ti mi nisi odgovorio na onaj odgovor iz... Pa jeste, imaj malo srca sad na kraju svega. Dobro, ajde. Možeš li da vidiš sa tim pećom? Ma šta kao? Ne daj ispeđu, ako mu kaže, ne treba da si se ljavaš. Molim te da se promeni bravo. Milane, ti to možeš da uradiš. Tako, Vera. Milane, ko Boga se molim. Tako, vidi šta je ljudi došli. Ja vas evo sad molim. Evo, molim vas, pred svedocima vas... Mogu da vam dam... Možete, možete, to zavisi lično od vas. Boža mi je rekao lično od vas da zavisi. Da s vama razgovaram. Boža mi je rekao, evo pred svedocima vas molim. Da se promeni brava dok mi opština ne nađe. Ja ne mogu tu saglasiti, znam niti sam kompetentan. Možete, nego ko je kompetentan? Ko? Sud mora da radi svoj posao. Sud je obavezan po zakonu da mi se stvari obezbedi. Ma jeste, neće više, čuš da kaže čovjek. Pa ne može to ne. Po novom zakonu. Iznam čovjek zakon, jutro su proči, to kaže ne interesuje. Ko ti iznao zakon? Ko je znao? Predsjednik suda. On je izvršni sudija, ja sam samo izvršni rad. Pa nije još dugo izvršni, o tome se radi. Koliko toliko staći još. I ti si svestan toga da on nije skoro još dugo izvršni. Pada mi garant. A ne da ostanem posle ja mi zbrinut na ulicu, a da deca posle nemaju ni socijalno osiguranje, ni ja, ni niko. Posle neće za moju porodicu niko da brineš. A dođu opet do neke smene vlasti, opet ja ulicu. Samo to. Reći s njom kad je ono sad mokra. Niti ja mogu gde s njom, šta će oni sad s njom da radim? Razi, stegle. To sam onda počela da radim kad ste vi tu bili. Još nisam i da se vrši. Gde ću sad s njom? Oni to naslinju jednu na drugu, to ne mogu slik jednu na drugu da se naslinja, to se platne i zvuka. Ko da se oni razumeju sad u to, kako koja slika treba da stoji. Thank you.
sve to, ništa, to može da se pobaci. Pa i ti, kakvi su ti ramovi, znate koliko ovaj jedan ram košta? Gde će to, kako da je preveze, da se to ne ogrebe, da se to ne ove, to su umetničke stvari koje ne može da se prevezu tek tako i ne znam gde da se ostave. Kako će se prevesti do tamo, to se svaka slika stavlja u kartone pa se pakuje, ne može to tek tako da se, to ja nikad više ne mogu da ponovim tako nešto, ni da uradim, to se jedan put, a takvih jedno koliko ima. Kako se zove neka? Štapelaj i jedna slika. Bar ovu da stavim negdje, ne znam ni gdje ću je staviti. Bolje nego u skloništu tamo. Bolje malo. Odlično nam je ovdje. Uslovi su nam bolji. Ovo je život. Ostalo da se kaže život, ali život ovo nije. Ostalo da kaže život, mora čovjek da živi, ali život nije.
Ono što mogu da kažem, a to je da mi kao Vrnjačka Banja, odnosno opština, pokušavamo, a nadam se da ćemo iznaći mogućnost da gospođi Veri obezbedimo neki nužni smeštaj, a i da ćemo također omogućiti da se pohrane sva ta, da kažem, umetnička dela koja su tako jedan rezultat Verinog stvaralaštva zadnjih 35 godina. Evo, na ovom tavanu se nalazim od maja meseca, a sad je novembar mesec, tu sam kod prijatelja na tavanu i zima dolazi, ja sam još uvijek tu, izgleda da nikakvih nada nema da će se meni neki smeštaj naći, bar privremeni. Leto je bilo vrućina ovde, zimi je evo hladno. Kako ću da sačekam zimu ovde, ja ne znam. Ja živim u nadi da će mi se nešto bar privremeno da nađe. Meni se ti sporovi još vode oko tog stana i to, da li ću nešto uraditi, da li ne. Plaćam advokate i ja to tako živim. Kad vam neko oduzme deo života, to nikad više ne može da se nadoknadi. A meni je oduzet deo života koji ja nikad više ne mogu ni da nadokrenim, ni da uradim slike koje sam zamislila i gde ću zimu da radim i da li ću uopšte moći da radim. Ako se ipak ništa ne reši, ja i dalje ostajem tu. Ostaću tu da vidim da li ću ja stvarno preživeti ovu zimu i da li će neko se setiti da postoji osoba koja je 30 kusur godina radila u ovome mestu. 30 kusur i više od pola veka života provela u ovome mestu i da joj se ne može da nađe jedan privremeni smeštaj. Ja sam u goroj situaciji od izbeglica. Od bilo koje izbeglice kojima se nađe bilo kakav smeštaj. Ja sam cijel svoj vek provela radni ovde. U ovome mestu, ne u drugome, nego u tom mestu i preko pola veka sam ovde živela i bavila se samo sa pozitivnim stvarima. Ispunila bi mi se moja želja, znaš. Ne samo meni, nego svi ova braća koji su ovde u Bihorovo ime pričali. Da Bog, da se vratimo dole u našim kućama, ali kuće su nam izgorene, polomljene, toga nema ništa u našim stanovima, naše posle, naš napredak koji smo bili dole.